dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jednu emisiju u produkciji Helmcasta u ljudske priče i razgovori. Moj današnji gost je potpukovnik Zoran Jovanović i predsednik udruženja građana Ko nam truje decu. Dobar dan. Dobar dan i hvala vam što ste me pozvali da gostujem. Moja čast je. Ajmo onda startujemo. Koji je osnovni problem našeg društva? Osnovni problem društva i države Srbije jeste njena budućnost. Odnosno, njena budućnost je u ozbiljnoj krizi ili opasnosti od samog opstanka države. Naime, ljudi koji vode ovu državu, političke partije koje se smenjuju na vlasti i ljudi koji vode te političke partije, nisu prepoznali osnovni problem ovog društva, a to je budućnost naše dece. Mi se bavimo nekim krupnim svetskim pitanjima, hoćemo li u NATO, nećemo li u NATO, hoćemo li ići uz Rusiju, nećemo li sa Rusijom, bavimo se pitanjima hoćemo li u Evropsku uniju ili nećemo u Evropsku uniju, a pritom zaboravljamo najosnovnije, mi nećemo ići nigde, jer kao narod izumiremo. Gubimo godišnje od 35.000 do 37.000 ljudi, samo u prostom odnosu nataliteta i mortaliteta. Kada tome dodamo da gubimo i ljude koji odlaze trbuhom za kruhom ili hlebom, onda dolazimo do zaključka da gubimo samo u protekloj godini i negde do 90.000 ljudi godišnje. Za jednu državu, kao što je Srbija, je to prevelik zalogaj. To bi bio prevelik zalogaj i za jednu Rusiju, a kamoli Srbiju i njeno stanovništvo. Osnovni problem upravo jeste taj što ljudi koje plaćamo da nas vode ne prepoznaju taj problem i gotovo ništa ili samo deklarativno govore da je problem prepoznat i da će se rešavati. Znači, nema rešavanja osnovnog problema. Jedan od problema su mladi ljudi. Vi se, vaša se organizacija i time bavi. Pa da počnemo vezano za noćne klubove. Da li postoji klubovi koji puštaju maloletnike i služe alkohol na piće? Naravno da postoje, ali ajde da ja počnem s jedne druge strane. Slobodno. Ja bih prvo rekao šta je to porodica. Ono što, ubeđen sam, mnogi vaši gledaoci znaju. Porodica je osnovna ćelija društva. Jedna porodica je jaka onoliko koliko su jaki ljudi koji vode tu porodicu. Ukoliko su roditelji primerni, porodica će biti jača i to će se sigurno odraziti na pokolenja, odnosno porote porodice. Ranije su, pored roditelja, veoma značajnu ulogu u razvitku i razvijenju jedne porodice imale, ja moram reći, institucija zvana baba i deda. Znači, te porodice su jednostavno, dok su roditelji bili na poslu ili majke bile domaćice i vodile kuću, babe i dede su bile praktično institucija koje su možda i više od roditelja vaspitavale tu decu. Jednostavno, civilizacijski tokovi su, a i Srbija je pošla tim civilizacijskim tokovima, što je normalno, učinili da smo mi tu instituciju babi i dede izgubili i da je sada njihovu ulogu jednostavno preuzelo društvo. Način na koji je društvo preuzelo brigu o našoj deci, kada su roditelji zauzeti svojim redovnim poslovima, a kod nas posebno jurnjavom za novcem, je preuzelo na pogrešan način. Na kakav je to pogrešan način, ja ću pokušati kroz ovu našu emisiju da ukažem ljudima koji nas gledaju. Ajde da krenemo sada od početka. Znači, kada se dete rodi u jednoj takvoj porodici i sama ta porodica ne može biti pod staklenim zvonom. Znači, koliko se god vi trudili, a ne trebate ići u nekoj toj varijanti da izolujete sopstveno dete ili sopstvenu porodicu, koliko god se vi trudili, ta porodica će biti pod uticajem društva u kome živi, obitava i razmnožava se. Ukoliko je društvo pogrešno postavilo stvari, te stvari će svakako uticati na razvoj same porodice. Kod nas se upravo to dešava. Rekao sam, što je porodica jača, ona će uspeti u prvom krugu da se odupre takvim štetnim uticajima.
Međutim, kako vreme bude išlo, mi ćemo imati sve više obolelih porodica, obolelih roditelja, na kraju izgubljene dece. Prvo, što je na ovom spisku trovanja naše dece, a mi smo naslov ili naziv našeg udruženja upravo dali ko nam truje decu, bez znaka pitanja na kraju, jer mi znamo ko nam truje decu i ko učestvuje direktno u trovanju naše dece, kao prvo duhovno trovanje koje u ovom trenutku se dešava i unazad pa više decenijsko trovanje koje traje, jesu mediji. Mi smo ih prepoznali i direktno označili kao one koji truju našu decu. Preplavljeni su naši, nažalost moram reći da tu prednjače televizije sa nacionalnim frekvencijama, preplavljene su emisijama koje su i zakonom zabranjene. Znate, oni koji brane ovakve emisije, ili čak ne brane ovakve emisije, ali žele da to minimiziraju, kaže, pa dobro, imate daljinski upravljač, imate ono crveno dugme, pa ili ugasite televizor, ili promenite kanal. A šta ćemo sa zakonom? U ovoj zemlji postoji zakon o elektronskim medijima, koji izričito u dva svoja člana zabranjuje prikazivanje ovakvih emisija. Ta zabrana se upravo odnosi na zaštitu maloletnika od uticaja medija. Država, i pored toga što smo više puta upozoravali na ovaj zakon o elektronskim medijima, nije reagovala. Znate, pored onih koji vrše emitovanje ovih i ovakvih televizijskih emisija, postoji oni koji kontrolišu i daju dozvolu za rad tih TV emitera. Tu imamo savet REM-a, koji je zadužen da prati ono što se prikazuje našim ljudima putem TV ekrana. Sada dolazite u situaciju da se mi, prepoznajući problem, obraćamo savetu REM-a i direktno ukazujemo na posledice, ali i na direktno emisije koje vrše duhovno trovanje naše dece i pritom savet REM-a ćuti. Znači, jedno telo koje je zaduženo za izdavanje dozvole emiterima jednostavno ne radi svoj posao. Iznad Saveta REM-a postoji Odbor za kulturu Skupštine Republike Srbije, koji bi sada trebao da kontroliše rad Saveta REM-a, pa smo se i njima obraćali u više navrata i dobili smo isti odgovor. Tišinu. Emisije nastavljaju da rade kako rade, a rade na jedan podmukao, na jedan zao način, na način da totalno zbunjuju mladog čoveka. U tim emisijama imate promociju alkoholizma, imate promociju narkotika, gde jedan od najpoznatijih dilera gostuje u jednom realitiju i na taj način vi vršite reklamiranje tog nazovi zanata. Zatim imamo masu starleta, kako ih mi u udruženju otvoreno nazivamo prostitutkama, koji nam mašu sa raznih svetskih destinacija, koje mediji predstavljaju u pozitivnom smislu kao biznismene i na taj način stvarate kod deteta jednu opštu pometnju. On sa jedne strane dobija sliku gde vidite raskoš tamo gde ga ne bi smelo biti. Raskoš u kriminalnim krugovima, a sa druge strane ispred sebe ima roditelje koji rade bukvalno i po 12-13 časova dnevno, a pošto je jedna plata mala, onda ide i supruga na posao i takođe radi po 10, ajde nek bude i 8 časova, i takvu decu prepuštamo, hteli mi to ili ne, upravo sopstvenom društvu. Društvo im putem medija šalje takvu sliku da oni jednostavno ispred sebe imaju dve slike. Jedna je slika ova koju sam vam pričao, znači priča kriminalnim krugovima
koji se baškare, a druga su roditelji koji su u stalnom minusu na tekućem računu i pored toga što zaista vredno rade, ne bili izdržavali svoju porodicu. Stavimo se u situaciju jednog adolescenta. Adolescencija je period kada čovek, hteo ne hteo, bira svoj put. I to je sasvim prirodno i normalno. Ako on ispred sebe ima ta dva puta, hajde budimo pošteni, pa kažimo kojim ćemo putem krenuti. Kojim će putem jedno dete koje nije sazrelo, koje je još uvek dete, zato se i zove adolescencija, period sazrevanja, i zato postoji maloletnici do 18. godine, budimo pošteni pa kažimo kojim će putem oni krenuti. Neće svi krenuti lošim putem, to je sigurno. U početku sam rekao, što je porodica jača, manje će ljudi, odnosno manje će dece krenuti tim pogrešnim putem. Međutim, što je porodica slabija, a ona će slabiti, nastavi li se ovakvo medijsko trovanje i dalje, imaćemo sve više obolelih porodica i sve više dece koja neće krenuti časnim putem majki i očeva, nego će krenuti upravo ovim putem kriminogenih struktura. Mi smo, prepoznavši taj prvi problem, obratili se ponaosob svakom članu Saveta REM-a, gde smo napisali jedan apel i pismo i ja znam da su oni imali u rukama taj apel. Tada se, to je pre nekih 2,5-3 godine, pokrenula opšta debata, prepoznao se problem, bar smo se mi ponadali da smo eto uspeli da ukažemo na stvarni problem koji imamo kao društvo, pokrenula se neka debata čije finale trebalo biti upravo u parlamentu Republike Srbije. Nismo učestvovali u toj debati. Nismo učestvovali jer, evo ja postavljam pitanje i vama i vašim gledaocima, kako da raspravljamo o nečemu što je zakonom određeno. Pa bi mi upravo na taj način kršili sopstveni zakon, zakon sopstvene države. Ako je decidno zabranjeno prikazivanje takvih emisija, zašto bi mi onda raspravljali o takvim emisijama i u parlamentu Republike Srbije. Zapravo, šta se desilo? Ono što smo tada sumnjali, pokazalo se kasnije da smo opravdano sumnjali. Naime, išao je predlog da se ovakve emisije stave pred gledaoce posle 23 časova uveče i da se prikazuju negde do 5 časova ujutru, a da preko dana tog emitovanja nema. Po nama, u tom trenutku to je bilo donekle i prihvatljivo. Pa ajde, daj šta daš, ali pred zakonom to je ponovo neprihvatljivo, jer su takve emisije izričito zabranjene. A zašto one idu i dalje? Zašto se te emisije i dalje prikazuju pored pogubnosti koje načinju i štete ovom društvu? Zato odgovor je jednostavan. Zbog određenih interesnih grupa koje ili stvaraju sopstvenu dobit na konto takvih emisija ili na stvaranju jedne političke klime kome je lako manipulisati neobrazovanim stanovništvom. Mi ne želimo neobrazovanu decu, mi ne želimo da sutra imamo umesto dece koje su za primer decu kriminalce. To ne želi ni jedan roditelj. E sada ću vam reći, ovo nije od juče. I ovaj problem nije nastao konkretno sa ovom vlašću. Ova vlast je samo nastavila ono što su neki ranijih godina započeli. A to je da ignoriše stvarne probleme ove države. Nije ni jedno dete ispod interesa bilo kojeg političara. Ako političar misli da je važnije njegov lični interes, da je važnije uzeti što više novca i što više vlasti dok je na toj poziciji kojoj jeste, od bilo kojeg deteta u ovoj državi,
onda on ne čini dobro budućnosti ove države. To nikako ne vodi dobrom pravcu. Ja sam ubeđen da ćemo mi konstantno vršenjem pritiska na društvo, na ljude, upoznavanjem onog dela zdrave Srbije koja postoji i koja se prepoznaje iz dana u dan, delovanjem upravo našeg udruženja Ko nam truje decu, ali i drugih sličnih udruženja, da stvorimo jednu masu ljudi koja će reći, dosta je bilo. Vaše lični interesi i interesi kriminogenih grupa nisu iznad interesa ove države. Mi smo narod koji dugo ima državu, ali narod koji je zaboravio da tu državu treba braniti svim raspoloživim sredstvima. Ako ne branite državu, vi ćete je izgubiti. Mi smo se malo uljuljkali, uspavali i smatramo Bog nam je dao, Bog nam je stvorio državu i to nam, Bože moj, niko ne može oduzeti, a može. Mi je gubimo deo po deo. Izgubimo li ovo što nam je najsvetlije, našu decu, mi ćemo izgubiti i državu. I ovo je patriotizam. Ovo je pre svega patriotizam. Posmatrajući dalje tokove na koji te kriminogene strukture rade, nekako stekao sam utisak da to možda i nije u tom smislu tako organizovano kako se može učiniti, a možda i jeste. Jer se jedan kriminal nadovezuje na drugi kriminal. Posle ovakvog duhovnog trovanja i pripreme mladih lica, a moram reći još nešto ljudima koji nas u ovom trenutku gledaju. Zašto nije samo daljincima moguće sprečiti trovanje realitima naše dece? Zato što ono što je prikazano putem malih ekrana ide u gotovo sve društvene mreže. Ide u štampane medije. Pa i ako ste prikazali uveče, vi ćete to vidjeti putem interneta na drugim kanalima. Hteli li, ne hteli, otvorite bilo koju društvenu mrežu, vama će se slike same proturati, ma koliko se branili da to ne gledate i da to ignorišete. Upravo ignorisanjem takvih stvari mi postavljamo stvari na pogrešan način. Našim ignorisanjem mi smo dozvolili da se te i takve stvari razmnože i da nam i tekako potruju društvo. Mi ne smemo više ovo ignorisati i mi iz udruženja građana Ko nam truje decu upravo nećemo ignorisati, ama baš ništa što stiže iz ovih struktura i što nam prikazuju. Mi ćemo uvek ukazivati na ono što smo uvideli i ono što moramo ispravljati. U jednom trenutku, prilikom jedne emisije koja je bila, recimo, više nego simpatična, gde su se deca takmičila u pevanju na Pink televiziji, finalna emisija se negde otegla do 2 časova posle ponoći. Mislim da je bila završena u 2:10, ali nemojte me držati za reč. Ljudi ne znaju da je pravilnikom koji je, ja ne znam da li je propisao Savet REM-a, ali pravilnikom o emitovanju emisija zabranjeno prikazivanje dece u direktnom kontaktu s publikom posle 22 časa uveče. Ovo je trajalo 2 časa i 10 minuta posle ponoći. Mi smo ukazali Savetu REM-a i Savet REM-a je potpuno ignorisao to što smo i mi ukazali. Potom nismo stali na tome. Ja sam nazvao jednog, ne mogu reći, shvatit ćete i zašto, našeg uglednog urednika poznatnog dnevnog lista, gde mi je rekao, gospodine Jovanoviću, vi ste potpuno u pravu, ali ja to ne smem objaviti. Mi imamo praktično ugovor o nenapadanju između štampanog medija i određenih televizijskih emitera, jer oni nas finansiraju, a mi smo se ugovorom obavezali da ćemo ignorisati ovakve prijave. Znate, ugovor o nenapadanju kako je prošao u Drugom svjetskom ratu.
Da. To malo posjeća na dva diktatora koji mogu raditi šta god hoće, a vi ne možete ništa. E pa mi možemo nešto i osnovani smo upravo da nešto učinimo po ovom pitanju. Potpukovniče, govoreći o tim emisijama, nažalost, moja struka je takva, novinarska, mada ne kažem za sebe da sam baš neki novinar, ali ja moram neki put da pratim ta dešavanja u reality showima i baš ovo što ste pomenuli, pratim ono videoklipove, da li na YouTube-u, kroz medije što okače i vidim zaprepašćujuće stvari. Pominjući roditelje, videli smo da u nekim emisijama su i pozvani i roditelji koji dolaze i učestvuju u tim nemoralnim radnjama koje se dešavaju u tim emisijama. Pa šta onda reći za takve roditelje i da li kriviti njihovu decu? Sad ću vam reći, i hvala vam na ovom pitanju, jer bih zaboravio da to kažem. Ovo, rekao sam malo pre, ne traje od juče. Negde otprilike 90. godina je krenulo ovakvo medijsko trovanje našeg društva. Deca koja su odrastala 90. godina su danas roditelji. Imamo generaciju roditelja u ovom trenutku koje su prihvatili te pogrešne vrednosti. Njima je sasvim normalno da li im je dete došlo kući posle neke noćne žurke ili je došlo posle dva dana. Dovoljno je bilo da se možda jave telefonom da neće doći tog dana i bilo bi sve u redu. A deca pritom imaju 14, 15, 16 godina. Međutim, i ti roditelji su žrtve sistema. I takvih roditelja će biti sve više i više koliko mi ovo ne zaustavimo. Takve negovanje, to je bukvalno negovanje pogrešnih vrednosti, direktno udaraju na porodicu, a bez porodice ovo društvo je nemoguće održati. Ovu državu je nemoguće održati. Vi ako pogledate i vratite se kroz istoriju, postavit ćete sebi pitanje kako smo mi to preživeli Otomansku imperiju, 500 godina. Možete postaviti sebi pitanje kako smo preživeli one ustaške genocide za vreme Drugog svjetskog rata. Kako smo preživeli Prvi svjetski rat, gde je svaki drugi vojnosposobni muškarac platio životom borbu za slobodu. Na kraju krajeva, kako smo uspeli preživeti Drugi svjetski rat, jedan Kragujevac, Kraljevo, Jadovno, upravo porodicu. Upravo pravilnim vaspitavanjem dece, upravo mladim naraštajima koje smo sada potpuno zapostavili. Možda su naši neprijatelji, da ne idemo sad u neke dublje analize, ali možda su naši neprijatelji prepoznali otkud nama kao narodu stiže ta izvorna snaga. Ja verujem da su prepoznali. To je jako poradi. To je upravo jaka porodica, porodica koja je u ovom trenutku na udaru mnogih, kako unutrašnjih interesnih grupa, tako i nekoga spolja. Mi porodicu moramo odbraniti na taj način i ima još načina, naravno, nećemo se zaustaviti u odbrani. Ali ovo je prvi korak. Kada sam rekao da su povezane te kriminalne interesne grupe, kada smo decu pripremili ovako putem medija kako smo ih pripremili, mi smo ih onda pustili u noćne klubove. Šta ih čeka u tim noćnim klubovima? Ne znam da li znate da u državi Srbiji ne postoji zakon koji zabranjuje izlazak maloletnih lica u noćne klubove. Nemamo taj zakon. Znači, deca praktično 13-14 godina mogu slobodno, nesmetano, u splavove, noćne klubove i tako dalje, tako dalje. Naravno, postoje noćni klubovi koji rade sasvim u redu i trebaju da rade. Postoje odgovorni vlasnici noćnih klubova koji internom odlukom neće dozvoliti ulazak maloletnih lica u svoje objekte. E sad, tu se postavlja pitanje da li oni krše zakon.
Neko će sutra od nekih nevladinih organizacija reći zašto vi sprečavate decu da uđu u noćne klubove kada zakon to omogućava. Međutim, mene mnogo više zabrinjavaju oni drugi klubovi čiji se profit upravo odnosi na maloletnike, čija je klijentela upravo maloletno lice. Mi smo i nastali kao udruženje sa apelom državi, predsedniku, premijeru, ministru unutrašnjih poslova, komunalnoj policiji, zaštitniku građana Republike Srbije, zaštitniku građana grada Beograda, mnogim drugim organizacijama, institucijama i na kraju samoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Prepoznavši ovaj problem u klubovima, ja moram reći da ja sam, kao čovek, videvši mnoge maloletnike ujutru rano, pošto radim tamo gde radim i radno vreme u to neko u vojci bilo s početkom 7 časova ujutru, pola 8, da sam često gledao po haustorima, po prevozu javnom, gradskom, decu u alkoholisanom stanju, poludrogiranu decu. Nažalost, tada to nisam prepoznavao. Pa sam se i pitao odakle izviru ovi mladi ljudi. A onda sam se ja našao u nekoj situaciji sličnoj u smislu da je posle 8. razreda moja ćerkica zatražila da ide u noćni klub s društvom na proslavi male mature, što je meni bila okej opcija za razmatranje. Pogledavši i da ajde da vidimo kakav je to klub, pa ćemo zajedno da odlučimo, ono što sam pogledao, mene frapiralo. Mene kao čoveka, i shvatio sam koliko sam zapravo neupućen, nažalost, u ono što se oko nas dešava. Sa nekim mojim prijateljima odmah sam se povezao, naravno, detetu sam zabranio da ide i ne možete tek tako zabraniti, morate i objasniti zašto ne može, jer prirodno, ako svi idu, zašto ne mogu ja? To je ono, društvo moje ide, ti mene ne opuštaš. Naravno, izopšteno će se naći iz društva i tako dalje. Upoznao sam i druge roditelje, niko nije otišao iz razreda. Ali postavlja se pitanje šta je sa drugom decom. Ja sam došao u posjed videomaterijala, fotografija, gde vidite bukvalno na stolovima devojčice, a oko stolova dečake, devojčice koje su obnažene, ne mogu reći gole, nisu gole, ali nisu ni daleko od toga da su gole, sa tangama na glavama, a oko njih njihovi drugovi ili ne samo drugovi igraju kao u transu. Kasnije dolazite i do saznanja da se upravo na takvim mestima, pored alkohola, deci nude, kako oni to kažu, lake droge, koje se nikada ne završavaju lakim drogama. Gotovo uvek laka droga ode u tešku drogu. Zato je i podela na lake i teške droge po meni veštačka i perfidna podela. Videš li se to? Ja sam tada još uvek sa jednim manjim krugom svojih prijatelja napisao apel koji sam uputio prvo u to vreme, a i sada ministru unutrašnjih poslova Stefanoviću, i za koji mi je tvrđeno, s obzirom da smo poznavali, ili kažem, ajde, narodski rečeno imali vezu u kabinetu koja bi mu dostavila i na ruke dala taj apel, čekali smo reakciju države i ja sam zaista mislio da će sada država skočiti i ispoštovati sopstveni zakon. Sada se radi o zakonu o potrošačima i taj zakon je isto kao i onaj zakon o elektronskim medijima decidan i jasan. A on kaže u jednom svom članu da je maloletnicima zabranjeno točiti i nuditi alkohol, duvan, pivo, eksplozivna sredstva. Kada samo pogledate te snimke koje smo imali, kada pogledate zapravo te fotografije, vi dolazite do zaključka da se taj zakon uopšte ne poštuje. Smatrajući da će Ministarstvo unutrašnjih poslova sprovesti raciju u tim noćnim klubovima,
Mi smo i uputili prvi apel ministru unutrašnjih poslova, gospodinu Stefanoviću. Prolazilo je vreme, gotovo nekih mesec dana, ne da ništa nije, mi smo pratili i dalje te klubove, ne da se ništa nije dešavalo, nego nismo dobili ni povratnu informaciju u smislu nekog neke kurtozne zahvalnice ili samo dobili smo vaš materijal na kojim se zahvaljujemo, preduzet ćemo mere u nadležnosti Ministarstva unutrašnjih poslova. Da sam samo takvu informaciju dobio, ja bih se zadovoljio time, smatrajući sada će država da odradi posao na način koji je trebalo po nama da odradi. Pošto nisam bio iz te priče, a jako zabrinut za našu decu, znači za svu našu decu, i za decu onih koji učestvuju u tom medijskom i fizičkom trovanju naše dece, ne pravim razliku, ja sam krenuo da taj apel prosleđujem drugim institucijama. U to vreme predsednik, kabinetu predsednika Nikolića, pa premijera u to vreme današnjeg predsednika gospodina Vučića, pa sam gledao ko je dužan da sprovodi taj zakon, pa sam naišao na podatak da je to turistička inspekcija, pa smo i njima prosledili taj zahtev, pa smo zaštitniku građana, to sam već malo pre naveo, znači svim institucijama i Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ne mogu reći da nam niko nije odgovorio. Počeli su ljudi da se javljaju, iz parlamenta su se javili poslanici, određeni poslanici, ali ne u ime stranaka, već u svoje lično ime, prepoznajući ovaj problem. Potom se javila komunalna policija, koja je kulturno odgovorila da to nije u njihovoj nadležnosti, već upravo u nadležnosti turističke inspekcije. Turistička inspekcija nije odgovorila ništa. Javio se zaštitnik građana u to vreme, gospodin Janković, sa jednim obaveštenjem da je kabinet zaštitnika građana Srbije uzeo da razmatra ovo pitanje i zaveo pod nekim delovodnim brojem, na čemu se i završilo, nažalost. A onda se javio i zaštitnik građana grada Beograda sa jednim pismom koje mene i ne mogu reći duboko razočaralo, ali svakako šokiralo. Ja to pismo posjedujem i mogu da vam pokažem, nisam ga ponao sa sobom, u kome je zaštitnik građana grada Beograda, za koga dugo nisam i znao da postoji kao institucija, upoznaje da se radi o zakonu zaštiti potrošača koji nije u nadležnosti zaštitnika građana grada Beograda. Pa se ja sad, evo, pitam otvoreno, da li to postoji neki drugi zakoni koji se odnose na samo grad Beograd i koji ne podležu onim čemu treba da podleže jedan grad u državi u kojoj obitava i živi. Kako može da se zakon Republike Srbije ne odnosi na zakon grada Beograda? Nažalost, ni crkva mi nije ništa odgovorila, a ja sam nekako ubeđen da kao duhovni pastir ona mora vidjeti ovo što se dešava sa našom omladinom i ja neću izgubiti nadu da će ona kao po meni jedna od najvažnijih institucija prepoznati ovaj problem. Ja znam da ga prepoznaje, ali smatram da mora reagovati na jedan adekvatniji, pristupačniji način, pa i otvoreni. Mi smo imali jednu akciju u gradu Zrenjaninu, gde su nam se ljudi javljali, roditelji, upozoravajući na nešto što se dešava u jednom noćnom klubu u gradu Zrenjaninu, gde se otvoreno vršilo promovisanje alkohola i alkoholizma među maloletnicima i to u vidu jednog takmičenja koje, verovali ili ne, reklamiraju putem interneta. Takmičenje se odnosilo u ispijanju alkoholnog pića
tako što će onaj koji najviše popije dobiti nagradu u smislu nekog voza koji je ponovo sastavljen od alkoholnog pića, pa je bilo drugo mesto i treće mesto. Uopšte nije bitno šta su bile nagrade za drugo i treće, možete pretpostaviti i koje su. Mi smo udruženje građana koje ne poseže i ne za svakom pričom. Sve što do nas stigne bude i provereno. Ukoliko smo u situaciji da možemo proveriti, mi proverimo. Ukoliko nismo u takvoj situaciji, mi jednostavno nećemo reagovati na način dok ne budemo sigurni da je informacija koja je do nas došla 100% tačna. I u ovom slučaju smo na taj način postupili. Zaista, frapantno, ono što sam video jeste da je takva informacija postojala na internetu. Naime, taj klub je imao svoju Facebook stranicu gde je promovisao ovo takmičenje. Čak je zakazano bilo i vreme, datum, naravno opet su sitni noćni sati bili u pitanju, gde će se takmičenje i gde će se takmičenje odigrati. Odmah smo alarmirali turističku inspekciju. E sada, turistička inspekcija u gradu Zrenjaninu ne postoji. Gotovo za ceo taj okrug postoji Novosadska turistička inspekcija, gde dva, odnosno tri inspektora trebaju da pokrivaju, pored Novog Sada, ceo taj okrug. Da li je to moguće? To je nemoguće. Ti ljudi, znači, i pored najbolje volje da urade nešto u sprovođenju ovog zakona, što im je i obaveza, jednostavno nisu u mogućnosti. Posjeduju jedan automobil i tri inspektora za čitav region. Pa vi ne možete jednu, na pravilan način, jednu ulicu Novosadsku iskontrolisati za 10 dana, ajde na pravi način, a ne ceo okrug. Međutim, naišli smo zaista ovde na odličnu saradnju sa glavnom inspektorkom, ja sam zaboravio sad kako se gospođa preziva, gde smo u saradnji sa njom i ministarstvom, stanicom policije u Zrenjaninu, policijskom upravom grada Zrenjanina, organizovali raciju i gde su se tvrdnje roditelja ispostavile tačnim. A kako su sprovodili to takmičenje je možda i najinteresantnije u celoj priči. Naravno, jedna digresija. Nigde oni nisu napisali da je to takmičenje maloletnih. Ali kad vi vidite klijentelu toga kluba, fotografije koje same postavljaju, pa onda pisma roditelja koje smo dobili, da, bude vam sve jasno. Da su 80% maloletnici. Tako se ispostavilo, tačno. Šta rade? Na ulazu u noćnom klubu oni su merili alkotestom nivo alkohola u krvi, odnosno u organizmu, kod ulaznika kluba, a posle toga su u neko doba noći, kada je takmičenje počelo, ponovo merili alkotestom. Oni koji imaju najveći procenat alkohola u krvi su bili i pobednici. Sada je to u postupku pravosudni organi su preuzeli i to je sada u nekom pravnom postupku, da kažem, tako da dalje informacije. Šta su oni radili time? To je sigurno im poboljšavalo zaradu, dolazili ljudi da gledaju ta takmičenja. Da vam kažem, to je možda njima bilo nešto simpatično. Na taj način su oni privlačili klijentelu, privlačili te ljude koji su skloni, ajde u to doba, da se neko ko samo dokazuju. Da. Imate različite profile, kako odraslih ljudi, tako i dece, pogotovo će deca krenuti ovamo i onamo, sve gledaju kroz neki vid zabave. Na taj način su jednostavno podizali interesovanje maloletnika za svoj klub i zarađivali pare. Ja ne mogu reći da je njima interes bio alkoholizam mladih, ali nekada, kada stavljate profit iznad svega, upravo odete u kriminal. Da. A imamo još jednu stvar koja je, moje vreme bar tako nešto nije postojalo, se ja ne sjećam,
Šta je to Durek Stanga parti ili Durek Stanga žurka? Eto, to je ponovo naša slika, svakodnevna slika, gde se određeni noćni klubovi promovišu, pa na ulaznicama napišu da se organizuje Durek Stanga parti. To je upravo onaj sam početak naše priče, odnosno moj početak bavljenja ovom materijom. Oni na ulaznicama napišu, znači, organizuje se Durek Stanga parti, gde će biti služeno negde oko 40 vrsta alkoholnog pića. Na ulazu u te noćne klubove, obično rade od 23 časova uveče, se maloletnicima dele devojčicama tanga gaćice, a dečacima dureks. Šta je to nego seksualizacija dece? Šta je to nego kriminal? Što maloletno dece u pitanju? Rekao sam vam, u tim noćnim klubovima gde su klijentela, uglavnom maloletnici, se upravo delile ove ulaznice i upravo delile tanga, gaćice i kondomi. Taj materijal smo mi upravo i dostavili u zapel svim relevantnim institucijama ove države i taj materijal je zahtevao sigurnu reakciju ovoga društva. Ona je izostala. Mi se nismo mogli pomiriti s tim i upravo smo rešili da idemo dalje. U borbi za svu našu decu i onda smo osnovali zajednicu, pa smo posle zajednice osnovali i udruženje građana. Jer smo kao prvu ideju imali za cilj, ideja nam je bila da mobilišemo zdravu Srbiju i upravo smo tu mobilizaciju i izvršili na jedan uspešan način. Ona i dalje traje. Mnogi ljudi ne znaju da mi postojimo. Birajući način naše borbe protiv ovih kriminogenih grupa, nismo izmislili nikakvu toplu vodu. Mi smo se koristili upravo njihovim sredstvima. Glavni uticaj su društvene mreže. Njihov negativni uticaj su upravo društvene mreže. Mi smo rešili da im se suprotstavimo isto društvenim mrežama. Pa smo osnovali prvo Facebook zajednicu ko nam truje decu, Facebook stranicu ko nam truje decu, a onda, kada smo naišli na sve to što smo naišli, mnogi su ljudi počeli da prepoznaju ono za što se mi borimo i došli smo dotle da danas imamo samo na toj Facebook stranici negde oko 60.000 pratilaca, a pored stranice imamo i sajt za one ljude koji ne poseduju Facebook stranicu, sajt konamtrujedecu.rs, a hvala Bogu i mnogi mladi su nas prepoznali, pa smo osnovali i omladinski klub Konamtrujedecu sa predsednikom Aleksom Ristićem, gde će mladi govoriti o svojim problemima, gde će mladi ukazivati i ukazuju na sve ono što ih muči. Ne znam da su vaši gledoci primetili, ali ću zato sada naglasiti. Znači, prvo smo imali ono medijsko trovanje dece, pripremu dece, pa onda puštanje te dece u noćne klubove, gde su ih, pored ovog alkoholizma, čekali dileri, ali ne samo dileri, nego i oni koji mobilišu decu za kriminogene strukture. Zapravo, nije najpogubnije ovo što sam do sada pričao. Najpogubnije i najveća opasnost za našu decu su upravo oni koji u tim noćnim klubovima mobilišu našu decu. A mobilišu ih za dilovanje narkotika. Pa vi imate sada po statistici zvaničnoj sve češći primer da se hvataju maloletnici po ulicama, školskim igralištima, pa čak i učionicama. To sam te da pitan, da li droga ulazi u škole? Ulazi u sve pore našeg društva. E sada, ako zakon krivični kaže da maloletno lice ne može odgovarati, to su oni koji vrlo dobro rade svoj prljavi posao prepoznali, pa upravo tu decu i mobilišu najčešće u ovakvim mestima. Nije samo tu, naravno, mobilišu oni svuda, ali im je ovde najpogodnije tlo jer tu nema kontrole.
Upravo je rezultat toga da smo pre dve godine ovde, na našoj Karaburmi, da kažem, gde se nalazi vaš studio, imali slučaj kada je da li 13-godišnji dečak ili 14-godišnji dečak uhvaćen od strane policije i priveden, gde se opirao hapšenju i posle toga pušten. Jer vi tako dete ne možete zadržati. Ono ne podleže krivičnom zakonu. Vi to dete puštate na slobodu. A to dete će posle toga, uvidevši način na koji se postupilo, nastaviti najverovatnije ovim prljavim poslovima. Mi sada zato imamo drastično porast upravo ovih situacija gdje su maloletnici i sami žrtve, moram naglasiti, ove mafije koja nam više ne truje decu, nego otima decu. Ja sam imao pismo jedne majke čije je dete nestalo sa 14 godina, devojčica se zvala Iva, u jednom noćnom klubu, gde je majka upozoravala, videla šta se dešava, upozoravala svoje dete na pogrešno društvo, bila je samohrana majka. To dete je nestalo pre nekih 11-12 godina i nikada se više nije vratilo kući. Po pismu koje sam dobio, zaključio sam da je zadnji put viđeno negde na granici. Završila je u Beloroblje. Znači, ono što oni rade, to je da mobilišu za svoje prljave poslove i to birano najuticajniju decu iz određenih krugova, najuticajniju po bilo čemu da se izdvajaju u društvu, da ih drugari slede i tako dalje, pa imate situaciju da ih onda mobilišu ili za narkodilere ili dilerčiće, potom djevojčice za prostituciju, a određene dečake za buduće makroje. Ta deca u jednom opštem društvenom besmislu, gdje smo cijelo društvo izmaterializovali, gdje smo ustanovili da ako nemaš novca, niko si i ništa, jer tako predstavljamo upravo s onim reality emisijama o kojima sam pričao, i ne samo takvim emisijama, nego još nekim mnogo perfidnijim emisijama, dolazite u situaciju da dete za jedne patike, za nešto više para u džepu, osjeti sebe bitnim, važnim i kreće na put na koji nikako ne bi smeo krenuti. Jer pazite, nigde se ne piše o tome na koji su način ti ljudi koje promovišemo došli do tih para. O to hoću da pitam. Otvarajući elektronske medije, od ne znam čega, Blica i tako dalje, Kurira, Informera, nikad se niko nije zapitao, pa sad vidimo starletu na jahti sa šampanjcem, dijamantskom ogrlicom, kako je došlo do toga? Uvijek stoji naslovi i vidite, pa sad, ja ne znam ta imena od nekih, Afrika, Maca, Kuca, šta kako ih već zovu, kako dobro izgleda, plastična operacija, evo, svi se okreću za njom na plaži i tako dalje. Pa, da li smo mi normalna država da tako nešto objavljujemo? Šta će onda maloletno žensko dete kad gleda i gleda taj luksuz, pa on stvara u glavi da je bolje možda da ode u taj svet. Sve vreme o tome i pričam. Mi jesmo normalna država. Da, ali što uraditi, kako zostaviti te medije? Mi imamo samo poštovati zakon. Zapravo naše udruženje upravo insistira na poštovanju zakona ove države. Ako je zakon decidno propisao da se takve emisije ne smeju, upravo iz razloga koje ste sad ovde naveli, prikazivati zbog promocije svega ovoga što ste naveli, zašto se taj zakon ne poštuje? Dolazimo do zaključka. Hteli li ne hteli da se više obraća pažnja na interes kriminogenih grupa nego na interes naroda i države? To se mora zaustaviti. A način i put ka zaustavljanju svega toga jeste upravo ovaj. Poštovanje zakona. Još jednu stvar moram da kažem, da se nadovežem na prethodnu priču. Deca su žrtve. Roditelji su takođe žrtve pogrešnog vaspitanja i odrastanja od strane društva. Ovi roditelji koje sam prespomenuo.
Međutim, sve češće ćete pročitati u novinama uhapšen maloletnik ovde, dilovao drogu ovde, ili nešto što se malo spominje, a to je sve češća prostitucija u kojoj su uključene maloletnice. Mi zatvaramo oči pred tim problemom. Ono što jeste moje pitanje, mi hapseći maloletnike, pa ih posle puštajući, pa čak i ljude koji više nisu maloletnici, koji imaju 19, 20, 21, 22 godine, ne završavamo posao. Ja hoću da postavim pitanje vama kao voditelju, vašim gledaocima, svim članovima i pratiocima udruženja, a najviše onima koji vode ovu državu. Kada ćemo mi dočekati trenutak da se iza rešetaka nađu upravo oni koji snabdevaju ovu decu narkoticima, koji ih uvlače u prostituciju? Nije rešenje hvatanje sitnih dilera. Da. Rešenje za ovaj problem jeste konačni obračun svih bezbedonosnih službi, i policijskih, odnosno i civilnih i vojnih, ako treba, u obračun prvo sa narkomafijom, a onda i sa drugim mafijaškim strukturama u kome... Ja ne znam da li sarađujete, postoji čak, zaboravio sam koji grad, da vede neko udruženje Sveti Sava, koji se samo organizovali narod u borbi protiv narkodilera. Ne da sarađujemo, mi smo, ajde da kažem, narodskim nekim izrazom bratska udruženja. Svakodnevno se, ajde, možda ne svakodnevno, ali veoma često se čujemo i podržavamo njihov rad na razno razne načine, a oni opet podržavaju naš rad. Nismo isto udruženje, ali težimo istim ciljevima. Oni rade veliku stvar. Oni, ja igrom slučaja, znam da su dosta doprineli punjenju dilerima zatvora Srbije, da su, oni su napisali i izdali tri knjige, takozvane tri crne knjige, u kome možete pročitati ime, prezime, videti sliku, gde radi, znači potpunu identifikaciju narkodilera. Sada, ovih dana je u pripremi njihova četvrta knjiga, koja će vrlo brzo ugledati svetlost dana. Međutim, onaj deo priče, znači koji sam vam malo pre spomenuo, neće to rešiti. Neće to rešiti. Oni ljudi rizikuju celu ovu situaciju. Oni ljudi rizikuju i sopstvene živote. Da, da. Znači, oni ljudi rizikuju sopstvene porodice, ali su se hrabro suprotstavili. Međutim, dok državu ne nateramo da reaguje na način kako treba, mi ovaj problem nećemo rešiti. Dileri će se uvek mobilisati. Mafija će, narkomafija će uvek naći nove i nove dilere. Upravo zato što nam je društvo izgrađeno na materijalizmu. Zato što smo decu vaspitavali da je materija iznad duha, da je sve ovo što sam malo pre naveo, uspeh ka uspešnom životu i imati što više novca. Potpuno zapostavljujući ovu drugu moralnu stranu čoveka, koja je zapravo i prava strana. Na taj način, hapšeći samo sitne dilere, mi ovu situaciju nećemo naći. Vi ste imali primer pre nekoliko godina kada je ministar unutrašnjih poslova Republike Srbije tajno snimljen od strane bezbedonosnih naših agencija, gde je i prikazano našoj javnosti, gde je prikazan taj susret, gde se ministar unutrašnjih poslova Republike Srbije u kafani, restoranu, sreo sa jednim od vodećih narkodilera Balkana. Pritom, ušavši praznih ruku, izašli s kesom. Šta je bilo u toj kesi? Ne znam. Što je najgore, ne zna ni naša javnost. Na pitanje novinara, zašto? Zašto ste to uradili? Odgovor je bio, pa to je moj dugogodišnji prijatelj, mi smo porodični prijatelji i to je naša stvar. A ja ću vam prevesti. Naša stvar na italijanskom jeziku se kaže Cosa Nostra. A vi znate šta je Cosa Nostra. Da. To, čak i neka mu je bio prijatelj, kakav daje primjer ovom društvu i ovoj državi. Ako nam se
ministar unutrašnjih poslova na taj način sastaje sa nekim koji je vodeći ili jedan od vodećih narkodilera u ovoj državi, sigurno nije put ka izlečenju ovoga društva. Šta reći o tome što, ja to volim da kažem, prodajemo naš najbolji kvalitet, to jest omladinu koja masovno napušta Srbiju, odlazeći za nekim boljim, neke bolja mesta, za veće plate, za bolji život. Šta uraditi, zadržati taj kvalitet u ovoj zemlji? Jer jednostavno, često pominjem, mi sutra nećemo imati ko da nas leči. Najbolji stručnjaci medicine odlaze, inženjeri, sve nam živo odlazi. Znate, ako se neko uzdigne iznad ovog društva, ako neko uspe da sve ovo što negativno što sam nabrojio, pa završi fakultet, završi školu pošteno, dođi do diplome na jedan pošteni način, naglašavam, pošteni način, a potom ne može da nađe sebi posao koji zauzimaju oni koji su na nepošten način došli do tih diploma, pa on je prinuđen, hteo ili ne hteo, da traži posao i da odlazi iz ove države. Glavni problem ovde jeste korupcija. I partijsko zapošljavanje. Prvo, zašto korupcija? Zato što smo došli do situacije da deca mnogih političara, i ne samo političara, uticajnih ljudi, u nemogućnosti da završe škole na jedan pošteni način, odlaze na fakultete, gde prednjače, nažalost, privatni fakulteti, ali sve više imamo primjera i društvenih, odnosno državnih obrazovnih fakulteta, gde se te diplome kupuju. Celo društvo zna, ovo nije nikakva, ajde, nikakvo otkriće s moje strane. Mi svi znamo, a ne reagujemo. Kupuju se diplome i mi smo u jednom konkretnom slučaju imali u jednoj emisiji, ne mogu da se setim koja je bila televizija u pitanju, gde je jedna starleta, takozvana starleta, pričala način koji je kupila diplome. Javno, da. Mi smo kao udruženje odmah reagovali. Uputili smo link emisije i prijavu tužiocu, da pokrene postupak protiv NN lica, pre svega protiv njih, koji su tu diplomu prodavali, i žene koje je u tom trenutku bila u studiju i iznela ovo što je iznela. Pritom, ona nije štedela ni druge, već je neke svoje takozvane koleginice takođe prozvala da su uradile isto. Zašto ne reagujemo? Šta očekivati od onih koji kupuju diplomu? Pazite, oni će preko veze i novca doći do lažne diplome, a onda će se najbolja mesta u ovoj državi koja mogu da se zauzmu poslovno, upravo dobiti takva lica. Onda će takva lica voditi ovu državu. Šta možemo očekivati od takvih lica? I dozvolite još ovo. Nisu nama problem samo obrazovani ljudi koji masovno odlaze. Nama su problemi neobrazovani ljudi koji odlaze. Nama je problem moler, nama je problem stolar, nama je problem građevinac. Isto kao što nam je problem doktor nauka. Tačno tako. Jer nama odlaze svi. Mi ostavljamo za sobom jedan prazan prostor, ostavljamo državu koja će sutra biti ko zna čija država. Statistika je pokazala za 200 narednih godina, ukoliko se ovaj i ovakav trend bude nastavio, Srbija, odnosno narod srpski, će prestati da postoji. Takav srpski narod, odnosno prostor, će zauzeti neki drugi narod. Onda nam džabe i Beograd na vodi, onda nam džabe metro, onda nam džabe bilo kakav projekat na bilo kojem delu srpske teritorije, jer mi jednostavno nećemo postojati. Mi imamo
ko zna, zna. Imamo jednu bogatu tradiciju, imamo bogatu kulturu, duhovnu imamo jaku, možda sad malo oslabila, ja ne znam, crkvu i sve. Zašto smo prihvatili te zapadne vrednosti? Nije taj reality, nisu sve te stvari počele u Srbiji. To je počelo davno, da kažemo, pa imamo tipa, imali smo mi turbo folk 90-i. Pa nije to, imali su i oni pop, pa kad Madonna izađe gola bez brusa, vide se, ja kažem, nema šta da, mislim, potpuno je gola, maltene. Počeli su oni prvi sa tim realitijima i onda jednostavno isključili smo našu tradiciju, našu kulturu, naše vrednosti i uzeli njihovo. Zašto smo to radili? Šta je to naše loše, a njihovo dobro? Da bi mi prihvatili to njihovo dobro. Ja ću vas ovde malo ispraviti. Mi nismo uzimali njihovo dobro. Mi smo uzimali njihovo loše. Oni imaju mnogo dobrih stvari. Mi od zapada možemo što šta dobrog naučiti. Najgore je to što upravo posežemo za onim lošim što nam oni nude. Pa čak i što nam oni ne nude, nego što su neki prepoznali kao mogućnost ostvarivanja sopstvenog profita. Ili zatukljivanja naroda. Zato ja kažem, ajde da krenemo da prihvatamo neke zapadne vrednosti koje su dobre, a one koje su loše, da jednostavno blokiramo. Koliko je to moguće? Sa ovakvim načinom vođenja medija, države, svakako nije. Mi smo sada i u jednom postupku, ajde da kažem, ulaska u Evropsku uniju. Oni nam sada daju određene zakone koje moramo prihvatiti ukoliko želimo u Evropsku uniju, ali među tim zakonima ima i nekih koji su u direktnoj suprotnosti sa srpskim interesima. Pa imate neka poglavlja gde se kaže mora GMO sejati po Srbiji, a mi kažemo doslovce ne GMO i naš zakon doslovce kaže ne proizvodnji i prometu GMO hrane u Srbiji. Drugi pritisak, možda i najznačajniji, jeste Kosovo i Metohija. Priča se da je na kraju da će uslov za ulazak Srbije u Evropsku uniju biti prihvatanje Kosova i Metohije, odnosno, kako oni kažu, Kosova, kao samostalne države i priznanje od strane Srbije. Ili čak ne priznanje otvoreno, ali priznanje kroz svetske institucije poput Ujedinjenih nacija. Što je jedno te isto. Da. To je direktno sukobljavanje sa interesima ovoga naroda. Znate, mi smo kao narod stvorili državu upravo na, to i više nije mit, ali upravo na Kosovskom boju, upravo na manastirima i prvoj srpskoj državi koja je upravo nastala na teritoriji Kosova i Metohije. Ako se toga odreknemo, mi smo se odrekli samoga sebe. Ako se odreknemo Kosova i Metohije, mi ćemo se sutra lako odreći i drugih teritorija Republike Srbije. Zato, moj lični stav, to nije već stav udruženja, ali moj lični stav jeste da Evropska unija, ukoliko nas ne uslovljava sa stvarima za koje kažu da nas uslovljava, ukoliko je uslov gubljenja sopstvene teritorije i stanovništva, ja ne vidim onda interes ovoga naroda u jednoj takvoj zajednici. Naravno. To treba otvoreno reći. I onima koji dolaze da pregovaraju ovde, ali i otvoreno reći ovom narodu. Pregovaračka pozicija mora biti takva da Zapad zna do koje granice
može računati na Srbiju u svom sastavu, kažem Zapad, mislim na Evropsku uniju, ili da preko te granice jednostavno Srbija neće ići. Naravno. Vi i vaš pokret su učestvovali u zabrani zakona o seksualnom obrazovanju, koliko mi je poznato. Kako je izgledao taj zakon? Mi, kao udruženje građana, zajedno sa drugim nekim udruženjima, kao što je Pravoslavna porodica, Centar za zaštitu porodice, određeni krug, intelektualni krug ove države, Slobodan Antonić, Zoran Milivojević i tako dalje, prepoznali smo nešto što je trebalo biti infiltrirano u naš vaspitni i obrazovni sistem. Naime, napravljen je program, kako su ga oni nazvali, obrazovni program ili za sprečavanje seksualnog nasilja nad decom, koji je imao nekih 460 i nešto stranica i koji je trebao da obuhvati decu od tri godine starosti do punoletstva, do 18. godine života. Postojali su već nastavni programi i kroz skoro sve nastavne predmete u osnovnim i srednjim školama su profesori trebali predavati unutar svojih predmeta. Znači, to ne bi bio zaseban predmet, nego unutar svojih predmeta o ove obrazovne pakete. Kada pročitate te obrazovne pakete, ja sam ih imao prilike, znači oni su otvoreni, nisu bili, bili su na našoj stranici postavljeni, mogu je svako da ih pročita, vi dolazite do saznanja da se ne radi o nikakvom obrazovnom paketu, o nikakvom sprečavanju nasilja nad decom, već upravo da ti obrazovni paketi na način koji su napisani čine seksualno nasilje nad decom. Ti paketi su ništa drugo, po meni, nego širenje ideologije homoseksualizma. Odmah smo alarmirali javnost, kažem, sa ovim udruženjima, neka mi oproste, naveo ovde, smo krenuli u akciju sprečavanja infiltracije ovih obrazovnih paketa kroz naš vaspitni i obrazovni sistem. Mi smo u tome uspeli, ali ono što je u celoj ovoj priči bilo najopasnije, jeste da su se ti paketi pojavili iz institucije koja je trebala upravo da radi na njihovom sprečavanju. Odnosno, Ministarstvo prosvete je ove pakete odobrilo, čitav ovaj program preko određenih nevladinih organizacija sprovelo i bilo je pitanje vremena. Oni su trebali od 1. septembra 2018. godine da se sprovode u našim vrtićima, školama, osnovnim i srednjim. Nekad pomislim da ni ljudi koji su radili u Ministarstvu prosvete nisu ni pročitali ove pakete. Jer jednostavno ne mogu da verujem da neko ko pročita takve pakete u kojima doslovce piše da je porodica u današnjem društvu najnesigurnije mesto za razvoj deteta, da neko takav jedan zaključak može prihvatiti kao tačno. O čemu se zapravo ovde radi? U Srbiji postoje određene nevladine organizacije koje su učestvovale, predvođene u ovom slučaju sa Incest Trauma Centrom. Koordinator iz Ministarstva prosvete je bila gospođa Biljana Lajović, koja je zajedno sa ženama iz Incest Trauma Centra i još nekim nevladinim organizacijama pripremala ovaj obrazovni ili neobrazovni paket. Kada pročitate, sada ne prepričavam razne situacije iz tog obrazovnog paketa, ali dođete do zaključka da se vi više tu ništa ne možete ni pitati. Tvrdim, to je čista bila teorija ili ideologija homoseksualizma. Mi, kao udruženje, ili ja lično, kao Zoran Jovanović, nemam, verujte mi, apsolutno ništa protiv bilo čijeg seksualnog opredeljenja. Može svako biti ovo ili ono. To je stvar ličnog izbora. Ali, Boga mi, i tekako imam
protiv da neko moje dete vaspitava u tom smeru. Da neko van svih naših, hajde, protivno našoj veri, našoj kulturi, našoj tradiciji, pokuša da ovakvu jednu ideologiju raširi među našom decom, ne njihovoj, oni tu decu nemaju, među našom decom, onda mi imamo prava, pa čak i obavezu, ustavnu obavezu, tu je prekršen ustav, ustavnu obavezu da svoju decu zaštitimo. Mi smo tako i reagovali. Alarmirali smo javnost i uspeli smo, što moram da se pohvalim u neku ruku, da posvađamo Ministarstvo prosvete, ministra prosvete i Incest Trauma Centar. Verujem da je ministar uvideo o čemu se radi, uvideo grešku koja je napravljena i tražio korekciju tih obrazovnih paketa. Ono što se desilo je išlo nama u ruku, na ruku. Incest Trauma Centar je odbilo da koriguje takve pakete. I takvi paketi su izbačeni iz programa kako predškolskih, tako i školskih ustanova. A da nisu još ni zaživeli. Na sreću, znači nisu ni zaživeli. Plašite li se da mogu da zažive? Naravno da se. Mi nismo naivna organizacija, niti naivni ljudi. Mi pratimo ono što oni rade. Verujem da i oni prate ono što mi radimo. I narodski rečeno, ćeraćemo se još. Mi smo uspeli da blokiramo ove obrazovne, neobrazovne ili kako god hoćete paketiće, samo zato što iza sebe imamo ogromnu većinu, ne samo srpskog naroda, već većinu svih naroda koji žive u Srbiji i takve smo obrazovne pakete odbili. Oni će verovatno pokušati na neki drugi, opet perfidan način, ali mi ćemo biti tu, pratit ćemo situaciju i shodno situaciji ćemo reagovati. Ok. I za kraj jedno, povežemo neko jedno, dva pitanja u jedno. Koji su dalji planovi vašeg pokreta? Ili imate li neki savjet za roditelje i gde da vam se jave ako žele da se učlane u vaš pokret? Dobro ste rekli, mi više nismo ni udruženje. Toliko smo se omasovili da smo postali pokret. Naši planovi, onaj prvi cilj koji smo zacrtali, ostaje i on će ostati do kraja, a kraja nema, jer ovo je borba koju će nastaviti neke buduće generacije. Neće se ova borba završiti s nama, ovo je život, znači to nije posao, ovo je život koji živimo. I svakako da ćemo uraditi sve, da sprečimo sve ove negativne pojave koje smo kroz ovu emisiju obradili. Ima još puno toga, nemoguće je sve reći. Naša Facebook stranica je potpuno transparentna. Svako ko posjeduje i ne posjeduje Facebook profil može nas naći. Ovde i stoji kako, znači neka samo ukuca ko nam truje decu RS ili sajt ko nam truje decu.rs. U inboxu dostupni su naši administratori, posjedujemo administratore Facebook stranice, na sajtu imamo administratora i imamo administratora u omladinskom klubu ko nam truje decu. Potpuno smo transparentni, ljudi mogu da pristupe u udruženju, postoji pristupnica, a ako neće preko pristupnice, mogu u inboxu da se jave administratorima, bilo koje ove tri stranice, odnosno sajta i dve stranice, i dobiti bilo koji odgovor u svakom trenutku. Ja moram reći da su i naši psiholozi mnogim ljudima već pomogli i da to ostaje iza zavese, da su to neki lični problemi i da se mi trudimo i da takve probleme, ali na jedan drugi, drugačiji način rešavamo ljudima. Potpukovniče, kao što ste sami rekli, ovo je velika tema koja zahteva, ja vam obećavam da ćemo se videti u još nekim emisijama ovde. Kad god hoćete, slobodno možete da se javite,
ako uvek ima nešto novo da iznesemo. A vi, poštovani gledaoci, čuli ste gde možete da se javite, ostavljajte komentare. Pukovniče, sve najbolje, nadam se da ćete biti pukovnik, sve najbolje u daljem radu i borbi, ovo je veoma ozbiljna tema i svaka vam čast. Pa do sledećeg viđenja. Sve najbolje vam želim. Ja se vama zahvaljujem kao pre svega predsednik udruženja građana Ko nam truje decu. Hvala vam. Hvala vam takođe.